se setim da moram umreti. Dušo moja, kako ćeš podneti? Gore nema rakije ni vina, gore dušo, moraš biti fina. Gore dušo, moraš biti fina. Braćo, sahranite, od bureta sanduk sastavite, od karata pokrov napravite, kraj groba mi šljivu posadite. Kraj groba mi šljivu posadite. Kazan postavite, šljiva rodi, rakija se peče, šljiva rodi, rakija se peče. Kad sam umro, neka u grob teče. Ko ima tremu, Daniel, reci. Ja imam tremu. Ja imam kremu. Aha, kremu. Daj mi reci, molim te, Daniele, je li ovaj sad naš skeč ovdje koji je... Je li misliš da je uspio taj naš skeč ili nije? Taj skeč je do pola uspio. Dobro. Od pola nije. Mm-hmm. Ali do pola je hidrirao. A do kuda smo uspjeli, od kuda nismo? Pa to je teško. Morali bi da post festum to istražimo. Evo, otvaramo javnu raspravu s našim skečom Trema krema. Mm-hmm. Da vidimo, možete se javiti na Vida TV, na Nevidljive uživo i odgovarati na pitanja da li je to bilo uspješno ili je bilo neuspješno. Znači, čitala sam o tome da je, ne znam je se to odnosi na zadnji album, pretpostavljam na zadnji album ili možda na samo neku stvar ili možda na neke druge diverzije koje radiš u životu, da misliš da nije vrijeme da stvari se promišljaju i da budu, da postoje nekakve razne strategije da ih se radi, nego da stvari moraju biti direktne, sirove, neposredne. Pa uvijek je bolje kad su stvari neposredne nego kad su previše promišljene, zato što to onda daje jednu bolju sliku o učesnicima tih događaja, zato što se onda ponašaju onako kako su nekako naučili. Međutim, opet, da bi došlo do toga, mora, ja mislim, čovjek puno da uloži u sebe u smislu da zna neke stvari, da ima neko životno iskustvo, pa onda može tako da se spontano ponaša. A neko previše planiranje i rađenje sve po nekim propisima i standardima, to bih radije ostavio nekoj tehnici, nauci i privredi i ljudskom privređivanju i nekim bezbedonosnim procedurama i slično, ali u smislu nekog onako ljudskog života, izražavanja, komunikacije i svega toga što čini život vedrim i lepim, bolje je da bude neposredno. Mislim da je tako bolje. Da, ali je teško. Mislim, kad si na sceni već tako puno godina, kad tako dugo radiš i u stvari promišljaš. Mislim, ne moraš sad ti uprijet mozak pa nešto promisliti. Ali nekako klinci kad rade, oni vrlo često rade ono iz srca neposredno, onda
kako ono sve više i više znaš, ja mislim da je veliko i umijeće sam sa sobom se dovesti u situaciju da ne moraš biti rob tog nekog svog vlastitog promišljanja, nego kao da si svjestan da to sve imaš, pa evo može se desiti stvar koja koliko ti je trebalo za recimo u najkraćem roku, koju stvar s albuma ste napravili u najkraćem? Pa ne, napravio sam jedan aktivista iz Srbije, iz Kraljeva, Peđa Voštinić je vozeći bicikl bio oboren sa bicikla, a u kolima koje su ga oborila je bila grupa mladih, navodno pitomaca neke policijske akademije, a on je inače opozicioni aktivista. I kad su oni njega oborili, nešto su ga izlomili poprilično, to je jedan jako ružan prizor nasilja bio u Srbiji. I ono što sam ja kao neki autor mogao, ja sam odmah reagovao pa sam napisao jednu pesmu koja se zove Čvrsto telo i snimio sam je u kućnim uslovima u roku od 2-3 sata. Nije mi trebalo više da tonski zabeležim to. I video spot sam snimio i za svoje zgrade za 15 minuta. Nije ni toliko trajalo snimanje. I nekako sam okačio to na internet relativno brzo posle tog događaja. Mislim, pesma ne govori izričito o slučaju Peđe Voštinića koji je oboren, ali je cijela ta emocija nekog tog prenaglašenog nasilja u društvu bila motiv da napravim fotografiju te pesme. Sad, nekako svako bi razmišljao da uz malo još strpljenja, rada, orkestracije, instrumentacije bi to moglo da bude čak možda i neki pop hit ili da se čak pušta na radio. Ali opet, s druge strane, ta pesma ne bi bila to. Nekako, ona je zaokružena na talasu tih emocija koje su je stvorile. Jedan od talenata koji Daniel ima jeste to da konstantno ima podešen vizir za aktualnu situaciju i za dešavanje. I vrlo često to je njegov odgovor na neke društvene prilike izlazi u jako kratkom roku. Tako je imao i album Karantin koji je snimao dok smo svi bili zatvoreni za vreme COVID-a. I to je kao aktualna tema izašla u tom trenutku. Tako i da, ovo je jedna od stvari. Da, samo nešto saplite, jer je ceo album Karantin snimljen na fotoaparatu. Mislim, tonski zapis je napravljen na fotoaparatu, tako da to je opet zanimljivo zbog toga što to upotreba pogrešnih sredstava za pogrešno beleženje. Znači, nisam koristio tu malu kamericu Canon koja ima ono malo snimanje videa, neka stara. Nisam je koristio da snimam video ili da fotografije pravim, nego sam iskoristio na njen mali mikrofon da snimim ceo album pesama. Jer kad je bio taj karantin za vreme pandemije koronavirusa, onda smo uglavnom sedeli kod kuće. I ja nisam imao neku opremu kod kuće. Ja sam gledao šta imam, pošto moji mobilni telefoni su katastrofalni i nemaju tu opciju da snimam Bog zna šta na njima. Onda mi je taj mali fotoaparat bio sve. Ceo studio moj muzički je bio taj fotoaparat. I onda je cela ta nužnost tog skučeni ti uslovi su napravili album koji je naravno vrlo eksperimentalan, ali je i slušljiv, nije dobro je zabeležio to. Ispravno je, nekako stojim iza toga. Zvuk slike. Da, ima Karantin se zove, ima neke pesme. Ima par pesama Jarbola, ostalo su Jesenji orkestar, ali tako. Da samo da se vratimo na to Čvrsto telo, znači tu sad kažemo da je to neka pjesma zapravo koja je kao nastala zapravo kao nekom spontanom reakcijom na događaj koji je bio... Da, to se dugo kulja, pošto jedna od stvari koje stvarno ne podnosim je to neko nasilje. A mi stvarno živimo u ono svakodnevnoj, ne nasilju, nego histeriji nasilja. I onda mi je uvijek zanimljivo kako to jako slabo prolazi kroz dela. Mislim, prođe, ali opet to prorađeno nakon deceniju neko napravi neki pozorišnu predstavu ili film ili seriju o nečem što se desilo pre 10 godina. Ali mene više zanima šta mi sada radimo kad se sada to dešava.
To mi je mnogo uzbudljivije nego da sad retroaktivno gledamo, a baš smo bili jadni, živjeli smo u nasilju i tako dalje. Mislim, treba udariti u glavu to nasilje nekako ili makar odmah reći da se ne slažemo nekako sa tim ili da tu nešto duboko nije u redu. I kažeš kao da je jedan od tih motivacijskih goriva zapravo kao neki grč zapravo u kojem se ti u tom trenutku nalaziš. Ne? Mislim, i jedno je to htjenje zapravo da ti kao reagiraš refleksno na događaj koji se dogodio prije 3 sekunde, a drugo je onda to kao neko ono stanje zapravo u kojem se nalazi umjetnik, kako je to neko stanje grča. Da li to, mislim, u grču čovjek on reagira različito, pa ne znam ako možeš samo malo nam to pojasniti. Pa dobro, ali nekako mislim da zadnjih 30 godina naših života je jedan težak grč, tako da je taj grč već postao... Grč je baš bez... Da, mi bi sad morali da idemo... Kao... Da, mi bi morali svi da odemo da bi se rešili tog grča. Neka terapija bi bila da nam naprave neke bazene s ključalom vodom i da nas onda iskuvaju iz tog grča, tipa da budemo 2 mjeseca u toj vreloj vodi. Neka vrsta čistilišta ono, pred pakao, pa bi neki otišli u pakao, neki bi se skuvali, a neki bi plutali po vodi, već bi se tu desili neki fenomeni. Uglavnom, da... Tako bismo se razgrčili. Možda bismo bili potpuno disfunkcionalni. Govorim, nekako, uopšte nemam neke milosti prema svim tim, ni razumevanja za bilo šta što se dešava u tom nekom društvenom smislu, zato što mislim da je to mnogo glupo i mnogo štetno i potpuno pogrešni motivi ljudi, zašto su... Moj drugar Boris iz grupe Arbol ima genijalne stihove u pesmi Podrška je važna, da kaže, ljudi će rado da zaborave da žive, ljudi se uglavnom privikavaju na život. Tako da ja mislim da mi imamo, čak i globalno, ali u našoj sredini je to nekako uvek... Mi smo avangarda u tome, izraženo to da ljudi se bude ujutro i ležu da spavaju uveče, a da nekako i nije jasno kuda idu, šta rade, zašto, a sve je neka muka, sve je grč, sve je težina neka, nema nekog, neke vedrine. I cela moja aktivnost je da spotaknem tu lošu situaciju i zato radim neočekivane stvari, zato nudimo kremu za tremu i dilemu. Jer nije to ni čak ni smešno, ali bi bilo lepo da se na televiziji ili negde u sadržajima vidi nešto što je tako stvarno nevezano za koje ruši taj smisao koji je postavljen kao neka datost, da mi sad moramo da budemo ovakvi ili onakvi, ne moramo da budemo nikakvi, po meni. Dobro, ja mislim da ćemo mi sad čuti vašu drugu kompoziciju, molim vas, pa Ivane, ovako možeš možda najaviti. Da, Ivane, druga kompozicija. Druga kompozicija. Ti si zvezda, ti si solista. Moj čuveni solo. Pa znate kako, postoje razni instrumenti i razni ljudi sviraju te instrumente. Tako recimo violinu svira violinista, gitaru svira gitarista. A ja sam uzvučio tabuš perploče i dugo sam razmišljao kako da se nazovem, budući da nisam upoznao niko ko to radi. I nekako... Šperpločaš mi nije zvučalo... Šperpločaš! Nije mi zvučalo dovoljno primamljivo. Tako da sam smislio kovanicu zvučni teksturalist. Da, ovo je ako iko odluči jedinca... da sviraš perploču, blagosiljen ga upotrebnim pravom. Da, tako da ovo je stvarno jedinstvena prilika da vidite briljantni muzički rad Ivana Čkonjevića na pesmama Jesenjeg orkestra, koji je uvek ono, nešto što ste najmanje očekivali, ali je bolje od bilo čega što možete da zamislite. Krotimo bes. Donosiš bistrinu, neke nove reči, smanjuješ brzinu, da čujem svoj glas. Poljubac me greje, i kad nije dobro ni lako, pusti da se smejem u ovaj
tihi čas. Ljubav nije laka, možda prihvatimo to. Nežno nas je takla, a onda sletela na naša ramena. Donela nam zore, kada nismo tu. Pitanja ko smo i bore, samo čovek, jedna žena. Moramo da krotimo bes, tinjeće u nama još dugo. Savest nam odnosi snagu, dok se držimo jedno za drugo. Već godinama nalazimo stepeništa zgodna. Uvek tako uzvisimo naš zagrljaj u stenu. I onda se pitam, tako je večno i dobro i kratko. Pa posle skitam, da što duže ostaneš u meni, da ostaneš u meni, da budeš tu, da ti dođem tamo. Da ostaneš u meni, da ti dođem tamo, da mi budeš tu, da ostaneš. Ivanova knjiga, zove se Mi konji. Mm-hmm. Ivan, ovdje sam našao da si suosnivač organizacije KNAP. Pa daj nam reci malo nešto o KNAP-u. Sa par prijatelja u Novom Sadu sam 2010. godine počeo da organizujem serijal koncert improvizovane muzike. Taj serijal se zvao Improstor. Negde se, vrlo kratko nakon što smo počeli sa serijalom koncerta, ukazala potreba da eventualno konkurišemo za neka sredstva i slično. Onda smo napravili to udruženje građana. KNAP je skraćenica za kulturno nezavisne alternativne produkcije. I mi smo u tom nekom periodu od 12 godina organizovali 115 koncerata. I imali smo priliku da dovedemo neke od velikih improvizatora svetske scene u Novi Sad. Ali kako je Novi Sad ušao u... kako je postao prvo kandidat Evropske prestonice kulture, kasnije, dok je ta prestonica trajala, negdje ja sam povukao svoje delovanje. Prošle godine smo, odnosno početkom ove godine smo zatvorili udruženje. Dobro, a recimo, kao propozicije za improvizaciju, mislim, šta bi to trebalo značiti? Znači, kad se improvizira neka glazba, ne? Znači, da li su propozicije ono da se ti ljudi nikad nisu sreli ranije, nemam pojma, da se nikad vidjeli? Ne mora to da bude. Dobro. Ja imam trio sa kojim radim zadnje 2,5 godine i mi se nalazimo jednom nedeljno i improvizujemo svaki put i svaki naš snimak postavljamo na,
Bandcamp i na YouTube, ali sviramo bez dogovora. Tako da mi se srećemo učestalo, a svaki put radimo nešto, nešto iz početka. To mi je jako zanimljivo, a čekaj, recimo, na primjer, okay, u nekom ste sistemu, u nekom ste kodu, u nekom ste ključu, ne? Da li ga onda ono svjesno razbijate ili kao pokušavate voziti nekako ono, plivati u tom ključu ili ga namjerno kao nekako ono zaobilazite? Da, pa radimo različite mentalno stvari, da. Zato što čak ako bismo imali tu vrstu dogovora, to ne bi bila, ne bi bila potpuna otvorenost. Ne, jednostavno kako nas povede. Ono što jeste neka ključna stvar je da smo spremni da rizikujemo. I taj rizik nekad može da nam donese da će rezultat biti loš, nekada će biti iznenađujuće dobar, ali jednostavno mi smo otvoreni za to šta god da se desi, okej. Okay. Da, da, ali kako uopće te kategorije loš, dobar, zao, mislim, da li uopće tu kao, da li uopće tu to postoji, da. Nama je sam proces interesantan i to je ono što nas vozi da radimo. Da, nedavno sam pisao tekst o njihovom tom delovanju, da, taj trio se zvao Almaška, zato što su se skupljali u ulici koja se zove Almaška, ali su se sad preselili u ulicu koja se zove Magnolija i od sad će se zvati Trio Magnolija. Tako da pozivam sve ljude. Ima stvarno briljantnih tonskih zapisa koje je taj trio napravio. Znači, bivša Almaška, a sadašnja Magnolija. U stvari, to je naziv projekta Almaška i Magnolija. Trio je Fišer Milojković Čkonjević. Da, Fišer Milojković Konjević i oni, neki od tih snimaka su toliko savršeni kada je, recimo, pada kiša napolju ili je tako neki tmuran dan i onda se skuva neki čaj ili kafa i kad se pusti taj njihov polusatni, obično je polusatni set otprilike muzički, to je kao neki džez, ali bolje od džeza, klasična muzika, ali bolje od klasične muzike, nekako je neposrednije, bolje je taj flow. Taj organski zvuči se, nije onako kao da su progutali motku svirači, nego nekako... Evo, ja se samo pozivam na čaj u Magnoliju. Da, Magnolija i čaj. Ovo je nova Danielova knjiga. Objašnjenja nisu potrebna. Nisu. Koja još nije imala promociju u Zagrebu, je li tako? Nije imala promociju nigde, jer sam je uzeo sa štamparske prese juče i donao sam je ovde. Evo, tu ekskluzivu imam. Tako da tu knjigu imam. Niko još nije vidio osim vas ovde. Evo ga. Mislim, vas ovde u ovoj emisiji, pošto smo tu došli da snimamo. Bravo. Hoćeš nam onda ti malo nešto, malo? Ili objašnjenja nisu potrebne? To je jedna jako važna knjiga, najvažnija na svetu. Nije, to je knjiga koja je govori o jako važnoj temi, a to je taj propast društvenih sistema zbog nepotizma i partijskog zapošljavanja, ali je sve to spakovano na jednu vedru avanturističku zgodu koja se dešava u jednom vozilu koje se zove Umetnobil i koje stvarno postoji. Tako da onaj blurb na zadnjim koricama knjige kaže da ima elemenat autofikcije u tome, a istina je, pošto ima čak i lik koji se zove Daniel Kovač, što je začuđujuće, zove se isto kao ja, ali nije baš kao ja. Ali ima jedan drugi koji se zove inženjer, koji je u stvari možda glavni lik knjige, koji je opet više kao ja, nego Daniel Kovač u knjizi koji je malo manje kao ja. Evo automobil, kako se zove? Umetnobil. Umetnobil. Umetnobil, evo da. Ga. To je, on je stvaran. Stvarno vozilo, da. Stvarno vozilo. Ovo je stara jedna knjiga Danielova. Od pre 2-3 godine, da. To je dramski tekst, zove se Kraljevstvo Ric. To je za mene i Filipa nešto. Znači, nikada nisi postavio, niti je niko tražio. Nije, da, to je bilo neka ideja da možda snimimo mobilnim telefonima u nekoj šumi sve to. Ali nekako život ide, došla je pandemija korone, sve se raspalo. Otvoreno je, znači slobodno pozivam. Imam jedan nagoveštaj da bi možda jedna školska predstava mogla da bude urađena gimnazijska predstava. Aha. Da urađena po tom predlošku, ali nisam siguran. Jako me zanima, jedva čekam pročitati, ali možeš možda na snimaču zvuka nekom, s obzirom da... Može kao radiodrama, bi dobro prošlo, da isto, moglo bi kao radiodrama. Evo, strana 54. Ovo je, evo, dobro, čitaj. Ne, još smo na Kraljevstvo. Strana 54, evo drugi red, građanka, može biti građanka, ja sam građanin.
Ti kažeš, onaj koji sumnja nikada neće uspjeti. Onaj koji sumnja nikada neće uspjeti. Nego, dragi moji, kao da se plašiš malo. Pa ne radi se o tome. A ne radi se o tome. A zbog čega dižemo revoluciju? Znači, tu su teme vrlo, vrlo ozbiljne. Da. Znači, možda tek kada shvatimo zapravo da smo uspjeli, tek onda kada smo zapravo u stvari sasvim propali. Znači, mm-hmm. kao mi imamo šansu da dignemo neku možda revoluciju. Pa da, ali ta knjiga je jako ironična i više značna, zato što sam bazirao na pet likova, na kralju, kraljici, dvorskoj ludi, građaninu i građanki, od kojih su svi super. I ja sam ubeđen da su svi likovi pozitivni u toj knjizi i mislim, isto je zanimljivo da smo svi mi satkani od pet tih likova. U svakom od nas, u različitom procentu, ima kralj, kraljica, luda, građanin i građanka. I samo je bitno kako će se posložiti u nama. Tako da je s jedne strane to knjiga o društvu, a s druge strane je dobra knjiga da se zapita svako od nas, jer i mi smo isto neka država, naše telo je država u kojoj se bore tih pet likova, da dođu do izražaja, gde nas to vodi. Da li idemo u neku destrukciju, autodestrukciju svakako, ako je destrukcija, onda je u tom smislu autodestrukcija, ili ne. I da li je moguće stvoriti nešto harmonično od toga. I mislim da svih tih pet likova u društvu, kao i pet likova u nama, mora da povuče granicu dokle seže taj karakter, ta moć. Tako da, eto, to je ta priča. Ali koliko sam shvatila, oni imaju dobre namjere. Svi su jako dobronamjerni, kao i uvek. Svi ljudi koji pitaš ikada bilo gde su jako dobronamjerni. Svi su jako dobri. Jel? Niko neće za sebe da kaže da je loš. Daj nam reci, Ivane, znači kako vam to sad naočala ima, molimo te samo da nam to nekako isto malo pojasniš. Za Daniel? Da. Pa, osim što se družimo, ja radim u jednoj optici u Novom Sadu. I kada je došlo vreme da servisiramo Daniela, to smo uradili. Nije vidio. Tako, podelili smo uloge. Mogu samo sekundu? Može, kako ne. Dugo su ove naočare stajale kod mene i onda sam ja zamišljao da sam Gručo Marks. A onda smo podelili uloge. Dakle, sad Daniel postao Gručo, a ja sam postao Marks. Dobro. Pa dobro, pričali smo, puno smo filozofirali i lijepe smo stvari rekli, a ono što nismo nekako smo zaobišli, ja stvarno obožavam taj album novi i predivne su mi stvari, strašno su nekako, u stvari to je jedan ljubavni album, divni su ti klaviri. Iako ne sviraš, to je prvi album gdje si... Da, ja ne sviram klavir, samo sam teo da ih sviram. Klaviri i tako da ono, možemo o tome još malo, a možemo samo svirati zadnju stvar, evo, kako god hoćete. Pa nisam, samo ukratko da kažem da je to najgotskiji album Jesenjeg orkestra do sad. Bilo je ranije nekih, nazovimo to folklornih albuma, bilo je pop albuma, bilo je sa pevačkom grupom od 7 članova album. Ovaj album je po meni neki dark and gothic do mere do koje mi možemo da dobacimo u tom pravcu. Znači, jedan dosta mračan album, ali i tačno ima tih emocija, tih ljubavnih momenata. I za razliku od drugih stvari koje radim, taj album je najmanje društveno angažovan. Nema... Da li taj album je dark samo do sutra? Samo do sutra. Zato što sutra moram da upalim svetlo. Jeste, to je zadnja pesma, se zove Sutra moram da upalim svetlo. Tako da ćemo upaliti. Hoćete nam to zadnje svirati ili neko drugo? Šta ćemo da sviramo na kraju? Da, svirat ćemo pesmu koja ima takav naslov da momak devojci ne sme to da kaže, ani devojka momku. Zadnja pesma se zove Više te želim nego što te volim. Nekako je oblačno, ne samo u duši, ne mogu da vratim taj pogled iz daljine. Takav sam sad, shvati da bolim. Umesto valcera zaplešimo tango, više te želim nego što te volim.
Generali su zbrisali kuriri, presudili, zaslužio sam streljanje, dobio slobodu. Sada samo mogu ponizno da molim, razmisli malo, to i nije tako loše, više te želim nego što te volim. Svi ukusni zalogaji koje život nudi, znam da tu si, da me uvek pratiš. Saplićem se i onaj manji kamen, neke stvari ne moraš nikada da shvatiš. Kažeš da te izdajem, da ne umem da te nosim, u stvari je možda samo uravnoteži snaga. Opet ti si tu, da ne umem da odolim. Možda tu nema priče, ali krevet je more, više te želim nego što te volim. Svi tvoji planovi koje ne umem da razumem, ti pogledi kada si stvarno ljuta, samo lupe ćušku pa odu. Ja sam dete koje se više ne boji bruta, ta dušmani za petama, kamile su pocrkale, ja sam samo plaćenik u ovoj igri bez reči. Uniforme prašnjave, a kao da smo goli. Možemo da sanjamo da će ovo proći, više te želim nego što te volim. Poštovani slušaoci, nastavite i dalje da pratite ovu emisiju koja se zove Nevidljivi uživo, Vida televizor. I na Vida TV-u širite glas o tome, svoje rođake, tetke, babe, sve ih navedite na taj kanal da oni svi budu upoznati sa ovom emisijom. I dioptriju kod optičara morate da odete, obavezno, pre nego što pogledate, će vam biti mutna slika. Ali... Bravo.